Dobar dan, gledate Glas života. Naša današnja gošća je Nevena Šarčević, glumica i profesor italijanskog jezika. Nevena, dobar dan. Dobar dan. Ja bih za početak da krenemo od master studija u Italiji i upoznavanja Italije, svoje afirmacije u Italiji i prosto glumačkih voda nekako sa, da kažemo, dve zemlje, a sada već internacionalno, ali to ćemo po redu. Odakle Nevena, eto, iz Srbije u Italiji? Dobro, nije tako daleko Italija od Srbije. Dobro, ali master, pa gluma, pa da. Ipak je ima drugi materijala jezik. lepog. Mene nekako pozivaju u ovoj koroni kao nekog ženskog Marka Pola da pričam, da propovedam o Italiji. Tako da Marko Polo uvek nešto donese sa sobom i primeni sa svojim narodom. I uvek se našalim, pa nemojte misliti sad što sam ja tamo samo putovala da nisam upoznala i nekog Kublai Kana koji mi je veliki prijatelj. Volim da se našalim. Pa bez toga, mislim, ne, master studije plus to je. Želela sam, Ivana, da napravim od svog života nešto lepo, da ga obojim, da uradim sve što ja mogu da uradim od sebe. Posle će kosmička sila da nagradi. Da. I studirajući 2 fakulteta, glumu, italijanski, moja profesorka Milena Popović sa Filološkog fakulteta, inače najbolja u znanju, mi je zovemo pokretni Zingarelli. To nije nešto loše, sad će verovatno misliti kako profesorku zovete pokretni Zingarelli, to je kompliment za univerzitetskog profesora. Moja draga profesorka Milena Popović mi je par stipendija pokazala gde mogu da apliciram, da konkurišem i zaista mi je u tome pomogla. Kada smo došle do jedne stipendije u Milanu, to je bila donacija Chiare i Giuseppe Feltrinelli. Znamo da je Feltrinelli čuven u Italiji i da je on nakon što je povratio imanje, kapital i sve ostalo nakon Mussolinija što mu je oduzeo, izgradio univerzitete i jednu postojbinu za čuvanje jezika i za dovođenje stranaca koji uče italijanski jezik na taj univerzitet. Meni druge profesorke kažu, nema šanse, Nevena, da ti ovde prođeš. Ali ja kažem, ali ja sebe tamo vidim. A zašto, na primjer? Eto, jedna profesorka koja vam je ukazala na put i moguće da dobijete stipendiju, a drugi... Možda zbog ocena, jer ja sam tada zaista puno radila, nisam jurila visoke ocena i na filološkom ne mogu da se dobiju visoke ocene, pogotovo po starom sistemu. Možda zbog toga, ali sam imala jake reference koje su me tamo potikle. Zaista, već tad sam imala jake reference sa 23, 24, 25. Tako da to je meni isto tamo dalo na značaju i posle, ja mislim, 2 godine od dolaska neke Beograđanke sam ja došla na Milanski univerzitet po toj stipendiji koja je zaista vredna. Ona i meni dan danas služi jer sve te moje drugarice sada, već prijateljice iz celog sveta su meni veliki prijatelji i oni su, boga mi, na vodećim položajima u svojim zemljama. Ja se svako... To je jedan od benefita. To sada bi žela možda neki ljudi koji razmišljaju, možda i devojke za sebe ili muškarci ili možda neki roditelji za decu. Jer to je jedan od važnijih benefita, to povezivanje sa ljudima iz različitih krajeva za dalje. Može da bude. Ukoliko ste otvoreni, ukoliko imate taj kosmopolitski duh, ja ga imam. I nemam mržnju u sebi. Ste zakoračili u drugu zemlju i otisnuli ste. Znači, odlučili ste se za stipendiju na Milanskom univerzitetu. Pa, on se odlučio za mene više nego ja za njega, s obzirom da tu sam prošla. Prošla sam u Peruđi, prošla sam na Milanskom univerzitetu koji nas je posle poslao u svoju rezidenciju na Gardi. I ja se
ja to uvek pričam i to ću pričati do kraja života. Pa tako bih mogla da studiram ceo život. Zato što je to nešto prelepo. Organizovani časovi, potom ručak koji je prelep, tačno u 1, zna se italijanski ručak tačno u 1, potom idemo da se kupamo na gardi, pa onda neka žurka, pa radimo domaće i to je bilo fenomenalno. Ja zapravo više to spominjem nego sve moje odlaske na castinge u Italiju, jer to mi je bilo stresno. Jer sam obično odlazila sa nekim kolima, brzinski na avion, tresla sam se tamo kad bih tekst izgovarala i na stranom jeziku, gledala sam kako me gledaju. Nigde nije lako biti Srpkinja, da se razumemo. Da. I morala sam da pokažem... To osetili? Naprimjer, Italija nama teritorijalno bliska zemlja, a opet kad kažete nije lako nigde, znači ni tako blizu nije lako i to biti iz Srbije. Uvek smo mi malo podređeni. Ali hajde da prihvatim to na jedan ženski način. Da budem mudra pa da prihvatim superiorno, inferiorno, pa da ja to posle iskoristim na svoj mudri srpski način. Mi imamo tu čistu izvornu mudrost koja je značajna u inostranstvu. Mene stalno pitaju, pa dobro Nevena, stalno pričaš o toj Italiji, pa to me je po habitusu zakačilo i tako mi je krenula karijera. Ali to vas je formiralo negde, to kako, šta znači to Srpkinja i ta naša, da kažemo, prirodna neka borbenost i italijanski mentalitet. Da. Sad, mislim, već evropski, Italija je, mislim, kolevka, da kažemo, i Evrope. Kako izgleda spoj toga? Kako vas je, šta ste najbolje usvojili od Italijana? Da se dobro upakujem. Pa znači to je ono što je nama Italija poznata. Da se dobro upakujem. Moram ti priznati, pošto želim ovako da ispadne i pametna i duhovita naša emisija i zapravo tvoja emisija, naš razgovor, kad sam donela sestri Zetu i sestričini panetone i oni otvaraju i ovako traže ga, nema ga. Mali panetone, prelepa kutija, mašna, fenomenalna. Ja se polomila da nađem najlepšu kutiju, trčala po aerodromu, nosila onaj panetone sa ručnim prtljagom, otvaramo, donosimo, malecno. Malecno za naše srpske standarde. Da. Onda sam ja, i mene bilo i sramota, moram vam priznati. Kako sad, kakav poklon, jel? Srećom da sam još neke stvari kupila, donela sam kafetijeru, još neke stvarčice i tako dalje. Onda sam ja shvatila, sela i razmislila, pa reko, oni dobro znaju da upakuju stvari. Dobra kutija, dobra mašna i ko uzme, gde prođe, prošlo je. Eto, to sam, na primer, naučila i to ću primeniti. Samo što ću ja malo to da povećam u toj kutiji. Suštinu, to već radiš na tome. Na tome već radim, toga već ima, ali, na primer, ću da dodam dobru kutiju i još bolju mašnu. A jesi osjetila pre Italije da si možda pogrešila u nekim situacijama gdje se nisi dobro upakovala, gdje si više obratila pažnju možda na svoju suštinu, na svoje obrazovanje, a malo zanemarila, eto, to da kažemo. Pa sad to misliš u Italiji ili u Srbiji? Inače. Pa to jeste, u pravu si. To jeste problem. Možda se treba prikazati više nego što jesi. A ja sam uvijek bila zapravo normalna. Jer ja sam ista. I u mom rodnom Valjevu, i u Beogradu, i u Rimu, i u Milanu, i u Napulju. Ja sam svuda ista. Naravno sa određenim običajima, da poštujem tuđu kulturu i tuđu kuću kada odem negde. Ali suštinski ja sam ista, ali sam primetila da se ljudi itekako u te kutije, sad ćemo i da napravimo internu foru sa ovim što sam pričala, sa tom kutijom i tom mašnom, sve više upakuju, a nisu to. To mi je onda, kad je neko stvarno obrazovan, kad je neko i lep i obrazovan i ceo komplet
se vidi na njegovom licu, onda ja zastanem i zaćutim. Bilo ko da je u pitanju da li je glumica, pisac, profesor u Srbiji ili u Italiji isto. Složit ćeš se da mi imamo, sigurno si ti tako vaspitana iz nekih stvari, sam to i osjetila kako smo pričale. I sijava, jel da? Da su prave stvari tihe. I onda ljudi koji puno rade na sebi, onda nekako dožive i kao nepravdu kad se laktaju neki ljudi s tim dobrim pakovanjima, zveče, mislim, što se kaže. I onda nekako krenemo da se menjamo, ali te kad lupimo glavom 100 puta da kažemo, jel? Da, kad dobro osetimo bič po leđima. Pa, evo, kako da... Moja porodica je dosta skromna, moram priznati, u odnosu na mene. Moja majka je jedna dama i skromna je, a toliko kvaliteta ima. Moja sestra isto, koja je profesor, koja je paralelno sa mnom, pošto sam ja ova dva studirala, ona je arhitekturu i građevinu i sad je upisala doktorat na građevini. Ona se uopšte ne oglašava, kažem hajde da se slikamo, ja sam takva. Najmanje imam slika sa sestrom jer ona ne voli. I ja je poštujem. Kaže, pa moraš da me razumeš, koliko ti puta voliš da, to se žargonski kaže, da u Srbiji, takve ljude baš da uradiš selfie, takve ljude treba. One su povučenije i dame su, ali moram ti priznati, jesam dama mangup. Ipak. Si to morala u tvom poslu? Eto, morala sam. Italija, učenje jezika i pomenula si castinge. Koji si grad u Italiji prošla? I kako je, na primjer, učenje italijanskog jezika i tvoja profesija glumačka? Kako si to spojila? Kako je izgledao, da kažemo, tvoj život u Italiji, a poslije ćeš nam reći nešto o tvom svakodnevnom italijanskom životu? Koje, misliš, oblasti sam prošla? Pa lakše mi da idem sistemom eliminacije, pošto sam celu Italiju prošla, sem Sardinije i Pulje. Nisam bila u Sardiniji i Pulji, a neki dan me pitao isto jedan novinar, eto, u Trstu sam bila kao mala, ali nisam skoro išla u Trst. Mislim, ja se ne sjećam. Prošla cijelu privatno ili vezano i za posao? Za posao. Za posao? Znači, Italija cijela je dobro tržište, da kažemo. Pa tako je mi se kretao put. Zapravo meni je nekako tako bilo namenjeno. Ne možda zato što sam i ja htela. Ja sam nekako zamišljam Milano, Rim i možda još malo jug i te 3 tačke. Milano, Rim, Napulj. Da, eto te 3 tačke. Da, i sever takođe, Bolonja gore kad smo išli na sajmove kozmetike. Prevodila sam ja za dosta takođe firmi. Išla sam i na sajam privrede u Dženovu, na sajam kozmetike preko jedne akademije, zatim na castingi u Rim i Milano, koji su potpuno različiti. Najtopliji mi je Napulj. On je meni zapravo najbliži. Znači jug taj. Jug. To se stvarno osjeća. I koja je razlika, eto, Italija i taj topli, da kažemo, južni Napulj? Velike su. Ima jedan film, predlažem ti jedan film, Benvenuti al Sud, dobrodošli na jug. Duhovit je, pogledaj ga, raspoložit ćete. Pardon, nije korona. Tu su glavne razlike rečene u tom filmu. Kako su u Milanu svi uštogljeni tačno na vreme, a Sicilija je predstavljena, jug, na jedan totalno topliji, umirujući onako način. Svi su druželjubivi, dok ipak u Milanu vladaju neka striktna, aristokratska, recimo, pravila. Su li stvarno toliko tačni? I stvarno onaj espresso sa nogu kako je krenulo i kako je to sada, ne sada, moram već ti brend u celom priznati da svetu. ja nosim moje kuvalo, da, to je interesantno, znači, hoću ti kažem, iako odlazim u inostranstvo, ne spadam u onu kategoriju pokondirenih tikvi. Ja čuvam svoje, odlazim dalje, uzimam što mi se sviđa, ali ono što je moje. Da, ja nosim svoje kuvalo, kafu, ne idem bez sad izračunam tačno 10 dana, 400 grama. Da. I kad ja njima skuvam moju srpsku, tursku, kako hoćete, domaću kafu, kako da je nazovemo, pošto svi se ljute, i to kod tog naziva je zanimljivo.
Kaže, pa nije turska, nego je srpska. Pa onda neki kažu, jel domaća? Domaća. Da. Kad oni probaju moju kafu, njima nije dobro. Njima nije dobro, ali ja sam navikla na tu jaku i za mene je espresso, samo espresso. Ne dam ja tako naše stvari. Taj jug je li bezbedan? Napolj se nama predstavlja ovde kao tekako nebezbedan grad. Kako si tamo Pa ja sam se prvi put kad sam odlazila, nisam srećom sama, još jednu stipendiju je dobio moj sada isto veliki prijatelj Stefan iz Novog Sada i pozdravljamo ga. On je sada mladi advokat i bit će i moj advokat. Ja sam se okružila od tih stipendija s mojim prijateljima advokatima. Lakše mi je bilo što sam bila sa muškarcem. Bili smo se uplašili zaista prvi put kad smo odlazili, ali sve se okrenulo na nešto lepo. Gde je meni glavni prijatelj na toj stipendiji postao Gino Sorbilo. Jedan od moćnika, milionera, da tako kažem, koji je 4. ili 5. koleno od Sorbila, koji je inovator, začetnik pice. I koji je nasledio od svog dede sve te radionice. Kad me već pitaš šta sam naučila, od njega sam naučila mnogo štošta. S obzirom da me neprestano čašćavao pice, to sam obožavala, gorgonzola, rukola, imao je neke svoje specijalitete, ali hoću da ti kažem ovo, s obzirom da neki su za Instagram, da se pojača Instagram, objave, glavne objave, storiji, to sam od njega naučila. On svaki dan, iako je toliko bogat, radi, fotografiše svoju pirošku s one strane, ima 101 story, ja ga pitam, Gino, je li to tako treba? Kaže, da, treba. A on ne mora to da radi, da li me razumete? Da, a kako je on objasnio? To mi je baš drago, takav jedan čovek. On ima u New Yorku, Parizu, Milanu, svim delovima svoje zemlje radionicu pice. I on svaki dan kači po 20 storija. I to zaista on je naučio. Šta znači društvene? I ta piroška ide, okreće se pica, pa on joj iznese ispred Vezuva, mislim s pogledom na Vezuve, ispred mora. To je mene naučilo da ja moram neprestano da radim na tim društvenim mrežama i da ništa nije ružno prezentovati nešto što imaš. Da. A on ima to. Ima nasleđene piruške, ima nasleđene pice, radionice, ali on nastavlja da radi na tome i uči takođe svoju decu. To je i moj deda pokušavao svojevremeno da i sa nama to uradi. Dosta toga je recimo usadio u nas i volela sam njegove izjave i uvek se našalim, žao mi je što ga više nisam slušala. Znaš, ono kad si tinejdžerka uvek bežiš od starijih. A koja rečenica? To je deda koji je fabriku sagradio. Tako je, sagradio. Ja ga zovem moj veliki graditelj. I to ju je sagradio u svojoj 50. godini. Gde kada padnem, dešava se i meni da padnem, ja se samo njega setim, nikad nije kasno. Da. Nikad nije kasno i sestre me na to neprestano opominju. Pa kad padnem, a dešava se da mi neko udari bič po leđima i tako dalje. Oni kažu, sama se sapletaš, jel? Ja najviše pa da ti kažem, nisam se sama. Ja sam verna sebi. Mene Bog i sama ja nisam izneverila nikad. Moram ti to priznati. Da sam vrlo disciplinovana i verna sebi. Nikad se nije desilo, ako treba da ustanem u 7, tačno u 7. Ako treba nešto da pripremim, pripremila sam. Nisam. I to mi se dopada. To me isto izvlačilo sa dna, što bi rekli. Deda me je učio kada dođu loša vremena da kupujem mašine. Sad ne mora biti mašina, sad će svi misliti ogromna mašina, kombajn, ne. Može, mislim i to, ali da krenem od nekih malih mašina koje će mi u datom vremenu značiti za neki rad. Ili pomoć, ili pripomoć. Videli smo sad u koroni, bilo nam je teže da idemo kod kozmetičara. A mi žene volimo da smo lepe. Evo ti si mi rekla, molim te Nevena, spomeni tvoju Žanu Toussaint iz Panterke. Da.
Kad sam već rekla da budemo lepe, ja je dugo radim tu moju monodramu o Žani Toussaint i za vreme Prvog svjetskog rata ona kaže, američki vojnici apeluju na žene da ostanu lepe u narodu, da dižu moral. Znači u svim situacijama. U svim situacijama. Ona je nakit pravila, ali da, juvelir je bila. Juvelir, prvo počela je od nizanja bisera kod Cartiera, ali bavim se s njom zato što se njoj desila jedna nepravda. Pitanje je da li ti veliki moćnici uzimaju nekog zato što stvarno ima talenat ili ga iskorištavaju za svoje potrebe. Pa to je večito pitanje. To je večito pitanje. Ali Žana Toussaint je svoju panterku kroz, evo sad će već biti kroz vekove, ostavila, iskreirala. Malo su je sklonili. Više se ističe ime Cartiera nego Žane Toussaint i zato želim da je iznesem pred publikom. A moram ti i ovo reći. Pitaju me, pa Nevena, ti pričaš 2 godine da to radiš. Tačno. Radim dugo. A znaš zašto, Ivana? Zato što mi je stalo, to je nešto što sam ja studirala, jer sve ove godine bavila sam se nekim drugim stvarima, ušće poslovima koji će ti doneti profit za glumu, koji će ti, radiš festival Selectors italijanskog festivala, tu ćeš dobiti kontakte, radiš ovo, radiš ono, predaješ vamo, predaješ tamo, putuješ za inostranstvo, to je sve bilo u korist tog glumačkog posla. A ovo što radim tako dugo je nešto za mene, za moju dušu, da se, da kažem, prisjetim onoga što sam zapravo i upisala i što smo radili na akademiji. Pisanje scena, rad scene, mejkovanje scene, ajde da ne uzimam tu reč, pravljenje scene, pravljenje lika, osmišljavanje celokupnih okolnosti. To je glumac i zato hoću da uradim to, pa nek mi ostane ta monodrama za ceo život. A pronašla sam i kao ono što pevači kažu, tražio sam pesmu, dugo sam čitao te, tako sam i ja nju našla. Dugo sam je tražila. I pomenula si nepravdu sa kojom se ona susrela. Sa kojom si se ti nepravdom najviše susrela, a dolazi, da kažem, iz glumačkog miljeja i sada me asociralo, a to sam mislila posle da te pitam, već mesecima se polemiše u iskorišćavanju, da kažemo, čak i seksualnom zlostavljanju među glumcima. A Žana je sama se pitala da li moćnici uzimaju svoje pomoćnike zato što su stvarno tako dobri ili da bi ih još više da bi uzeli njihov talenat. Da. U svoje svrhe. Da. Sa kom si se ti najviše nepravdom susrela i šta misliš sa ovom situacijom kako se pominje tvoja jedna od profesija glumice? Ja sam se susretala sa svojom ličnom nepravdom, ne sad sa ovim pričama što su trenutno aktuelne i koje se propagiraju. Nešto mi se ne sviđa kad se odjednom nešto toliko propagira. Korona je, a znate, ja sam Dekamerona već na 1. godini filološkog pročitala, sve mi na to liči, pričam ti priču. Ovamo kuga u Firenci, a izvan Firence se pričaju razne priče da bi to vreme prošlo. Što ne znači da to nije tačno, niti ulazim u to, nije moj par rukavica. Niti sam prava studirala, ne mogu još time da se bavim, ali ono što je mene dotaklo, što je moja lična nepravda, što su videli da jesam neobrušeni dijamanti, što su mi uzimali ideje, internacionalni su mi uzimali nacionalne kontakte, a nacionalni internacionalne. Bože, kako se to radi? Sve trebalo izdržati. Pa pecaju te. Vide da si vredan. Kad kažem vredan, ne mislim samo radan, jel? Nego vredan kao osoba, da posjeduješ dosta toga i onda te pecaju, upecaju i pokušaju naravno da iskoriste. Sad ti vidiš dokle to ide. Bi sada nešto drugačije? Naravno. Sada imaš osjećaj možda da nisi dobro čuvala svoje ideje.
Ili je to nemoguće? Pa već kad sam osetila da se topi led pod nogama, ja sam najviše bila u Kondinoj za autorska prava. Mislim da ja tamo visim neprestano i zaštićujem sva autorska prava u Kondinoj, ali ne možeš sve zaštititi. To je nemoguće. Maltene svake nedelje sam ja tamo koliko ideja imam. Oni me već uveliko poznaju. Šta ste sad došli da zaštitite? Ali ne možete zaštititi neki kontakt. Neko uzima sada zasluge moje za dolaske internacionalnih ljudi koji su zaista bitni, uzima za svoje zasluge i to nije lepo. A ja sam uvijek bila korektna. I raspodelila sam uvek i kad smo montirali moji saradnici za festival, već kad pričam o ovoj temi nije mi dobro pa moram popijem malo vode. A zar veliki projekti, eto i taj koji se pominje od Andreja, hollywoodskog režisera, koji pominju se neki milioni koji će se uložiti u Srbiju, zar tu nema mesta za sve? Zašto mora da li je moguće da je ko u svim da se pravi separacija, da se pravi... Da se stavlja šapa od određenih ljudi. Ako već ima prostora za... Kako je predstavljeno u medijima? To je otimanje. To je živo otimanje. U redu, strana jačeg je uvek bila. I postoji i ono ko pre devojci njegova devojka. Ali postoje neke korektne stvari koje moraju da se ispoštuju u svim slojevima, esnafima, društvima. To što se sada meni dešava je potpuno otimanje, otimačina, velika otimačina. Jer sam ja to gradila filigranski, polako, ženski, ja nisam muško. Znači, susrećem se sa mnogo više stvari nego određeni muškarci koji su sada u tom biznisu. Znači, prešla sam sve te prepreke na jedan mudar, pametan, inteligentan način. I za to je bila potrebna određena snaga. Snaga mozganja. Kako da ti prođeš, da se ne uprljaš? Pa to je živi šah. Da. Pardon. Tako da vidjet ćemo šta će se tu dešavati, ali ono što mogu da kažem, ja nisam verovala da postoje baš do te mere takvi ljudi. Moram priznati. A svi smo mi, čim smo u ovom poslu, inteligentni i namazani. Ne može se biti svetac u ovom poslu. Da se razumemo. Vi nekako specijalno glumci možete i da se transformišete, ali tako je, ne može se imati zlatni oreol oko glave. Može da uđeš u životu. Ali se može biti korektan. To hoću da kažem. Kolegijalan i korektan se može biti. Niko ne traži da neko bude svetac, ali da se bude kolegijalan, da se tačno raspodeli ili bar deo, ako si toliko sujetan i ako te toliko pojela ta sujeta, da ti ne priznaješ moj rad, pa sve sam sebi uzimaš, onda mislim stvarno, ne znam šta da kažem, ali pravda postoji, uvek postoji i stigla mi je nagrada, eto, baš iz tog mesta gde sam prošla iz Napulja. To je internacionalna nagrada, tako? To je za prošlu godinu. Pa evo, to je za ovaj period faktički. Kraj novembra 2020. Kako je to nagrada? Šta će ona da ti donese? Da. Već mi je i donela bazu podataka od italijanskih produkcija, zatim od svetskih. Već sam uradila dosta castinga, radim sa mojim profesorkama. Taj visoki engleski koji radim na castingzima, pošto su mi oni to otvorili i omogućili. Jesi pre nagrade postala selektor filmskog? Ne, ja sam pre. A to je pre. Jel to ima veze sa... Nema. Nema. I to mi je baš drago. To su 2 puta, pa to je divno. To je druga struja. Jako mi je drago što je to druga struja i što nema nikakve veze, apsolutno sa tim. Recimo da nagrada je znači donela bazu, mislim... Bazu podataka, takođe određeni razgovori sa filmadžijama. Mi smo inače od dodele nagrade imali neprestano te konferencije. I ja sam to ispoštovala do njihovog Božića, do tad su oni radili. To je svaku noć od 8 do 2, od 8 do 2, od 8 do 2. I izdržala sam. Smenjuju se jezici, engleski, italijanski, zavisi ko preovlađuje od sineasta.
Sad, kad će to uroditi plodom? Ja ne znam, pitaju me, pa kad će, ne znam, ali ja sam posejala to seme. I kao što je pravda postojala, nakon svega onoga što mi se izdešavalo u prošloj godini, što je došla ta nagrada, i onda sam shvatila, vulkan hoće da proradi, pa ne može ga niko zadržati, lava ide preko svega. I dolazi do Beograda, do Nevene. I onda, ti lično, zašto misliš da je baš tebi pripala ta nagrada? U čemu si ti, a upoznala si i, mislim, videla si na tim online sastancima. Šta je tvoj, da kažemo, najveći kvalitet u tom predstavljanju bio? Šta je bilo drugačije? Mislim za tu nagradu da je kosmička pravda, pod broj 1. Više kosmička pravda nego što u tom trenutku sam ja možda nešto i pokazala ili nisam. Ali ja sam već do tad dovoljno uradila da je moralo nešto da se desi. Prosto kosmički je moralo da se desi. I tako i jeste bilo. Oni mene jako cene. Cene što govorim više jezika, što znam da se ponašam, što znam da ispratim sve to. I šta mi se još dopalo? Da me nisu gledali samo kao da dolazim iz Srbije, nego su već počeli da me gledaju kao Nevenu Šarčević. I moje ime polako postaje poznato u svetu. Ne onako brzo kao kod nekih koji su otišli u inostranstvo pa su imali svoje zaleđine i određena guranja sa strane. Ali ja sam eto tako ženski to fino, nežno uradila i to ima svoj jedan put. To mi se dopalo što oni mene tako gledaju, kao jednu instituciju. I odatle se to razvija dalje. Da. Sad kad kažeš onako ženski, mnogi ljudi će, mislim, većinom možda žene, da je, da su poznanstva, možda sa nekim uticajnim muškarcima, pomenula si prijateljstvo s jednim milionerom, da je to možda neka zaleđena. Ja želim baš da razbijemo tu predrasudu. Mislim, ko lepe žene su uvek muškarci, kao što su uspešne muškarca uvek žene. Znači, to da se ne lažemo. Ali nije to tvoj jedini kvalitet. I kontakti su bili. Tako su uspešni. Ne, mislila sam na pridev ženski. Ja znam što si ti mislila, ali baš ta pomisao, kad pominjemo zaleđinu i kad pominjemo ženu, uvek je povezujemo. Sad, da li je iza nje neko stajao? Ma ne, apsolutno niko, samo moj rad. Samo moj rad je stajao iza mene. Naravno, kontakti, to se sublimira u jednu tačku, ali niko sad ne ide za mnom pa juri za mene gde ću ja da prođem ili ne. I to se ne radi tako, uopšte. To jednostavno ide nekim svojim putem u tom svetu. Naravno, malo teže. Meni je ovo došlo malo kasnije nego što bi trebalo možda da stigne, da dođe i tako dalje. Apsolutno nema veze ni sa kakvim milionerom, ni sa kakvim muškarcem za ovu nagradu, taman posla. Zato što ljudi to povezuju, sad ću vam reći, razmišljam, oni koji ne mogu da dođu do toga ili im izgleda kao leteći tanjir, oni odmah pomisle da je to u pitanju, a nije, nego puka inteligencija srpska. Da. Selektor festivala filmskog ste postali pre toga. Šta to znači? Otkud u tome? Glumica iz Srbije, deo tako jedne, mislim, meni se slučajno baš velika stvar. Pa ja mislim da jeste bila. Sad ćemo vidjeti šta će to doneti, šta neće, šta je i oduzelo, dosta je žrtve bilo. Velika je žrtva bila, moram vam priznati, puno stresa. To tako zvuči, selektorka italijanskog festivala. A šta sve to podrazumeva i sa kim sarađujete, koliko je to vremena, snage. Ali je dobro. Da sam ja velika odgovornost. Mislim, da je selektor bilo čega, to je baš velika odgovornost. Ono što je dobro što sam ja dovela 3 reditelja i više i ne znam, 4. Zaboravila sam. Valjda kad toliko radite pa u stresu više i zaboravite.
4 reditelja sam ja izabrala. Ja sam želela malo i da se igram sa životom. Šta samo nas reditelji da biraju? Može li jedna glumica da bira reditelj? I to je meni super za jedno moje poglavlje sutra u životu za knjigu. Pošto polako počela sam da je pišem. Ima tu, pa moju životnu. Mislim, grehota da bacim i sve te patnje i avanture i kako sam prošla kroz razne putanje, a da se ne uprljam, jer je i to smelost. A kako? Eto, to je povezano možda sa jednim od prethodnih pitanja. Kako? Kako da se inače ne uprljamo? Ovo nema veze sa mislim, ženski smo samo pol, ali smo ljudi, svaki čovek razmišlja da li se uprlja, nekad i nesvesno. Kako da idemo zapravo kroz života, da se, pa eto, barem to svesno ne uprljamo. Kako da nas nema mi nešto dobro upakovano? Na primer. Pa samo tu mogu da preslikam i Mezis, jel? Iz osnovne škole, kad smo se igrali između 4 vatre. Nekako sam uvek se tu igrala i uvek sam pobeđivala da nikog nikad nigde nisam zakačila. Eto, samo to mogu da preslikam kao odgovor na to tvoje pitanje. Da. Može se stići, obići, a zaista da nikog ne zakačiš. Ja isto mislim, samo je duže, ali je sigurnije. Duže, malo se i kriviš da ga obiđeš, malo se i sagneš ili preskočiš. 100 puta se demotivišeš, jel tako? I pomisliš ne, pa onda opet te nešto vrati na put, eto kao tebe nagrada, pa eto i to da si selektor neče, pa ili dobiješ neku ulogu ili možda neki projekat vezano za jezik, jel tako? Moram ti priznati da se ja, motivisana sam osoba. Ne demotivišem se ja tako lako. Znaš zašto? Zato što jako verujem. Verujuća sam. I evo sad je da se nadovežem i na veru. Vera nam je jako bitna. Naša hrišćanska. I to me isto držalo, zato što je vera nešto najbitnije i sada je post, veliki post. Trebali bi svi malo, koliko možemo, da se pročistimo misli, koliko možemo. I hrana i misli upakovano. Evo što je interesantno tu isto kod demotivacije, kod padanja, kod vere. Naprimjer, ako si radostan u Beogradu ili bilo gde u Valjevu, u našoj zemlji, ako si srećan, onda pitaju šta je s tobom? Što se ti smeješ? Zašto si tako radostan? Pa kako nisam? Pa li ti veruješ? Da li ti veruješ? Da li čitaš molitve? Pa sve su heritizmi. Heritizmi su u molitvama. Raduj se. I samo što nam je ostalo, to je naša unutrašnja radost i sa tim možemo da pobedimo sve. U slučaju da se desi da i ja padnem, naravno da pročitam jednu molitvu i pročitam raduj se. I to je ono što mi puni srce, gde god da sam. Pa čak, pošto me isto, moram da ti kažem žargonski, smaraju, jednostavno ušao je standard jezika i o tome ćemo pričati šta je već ušlo sve u standard našeg jezika. Pa dobro, Nevena, mi bi voljeli više da te viđamo, ti si zanimljiva, hoćemo više uloga sa tobom. Pa nije do mene, ljudi, ja sam uradila publika, imam ja svoju publiku koja mene prati, imam i društvo Skadarlije i italijansku publiku. Zaštitno lice si Skadarlije. Da. To isto, mislim, meni divni zadatak, da kažem. Mislim, ja baš volim. Kulturne baštine. I to kad me pitaju, pa nije do mene, mislim, tu su klanovi određeni koji postoje. Sad, ne mora sve ići po pravilima, je li tako? Meni je jasno da neki producent mora da uradi za nekog nešto ili da stavi nečiju ćerku. Zato što je, evo gledam sad ove brodiće, možda uzeo neki brod za snimanje ili tako dalje. Meni je to jasno. Jer i ja planiram sutra kad ostarim, možda neka babetina kad budem da postanem neka rediteljka. Da sam se našla. Pišem jedan scenario. Biće dosta ženskih uloga. Nakon što mi je preminula baka za koju sam najviše bila vezana,
Ćutala sam 15 dana i tad sam napisala, evo pred kraj je jedan scenario, pretočila sam tu tugu u nešto, da kažem, pametno i pravit ću i casting i sve, samo kad dođe vreme za to, nije još sazrelo. Ali radila sam najbolje što sam mogla. Hoću da ti kažem, verovatno svi sad misle, ja, ona bila u Italiji, priča o tome, Dolce Vita, luksuz, tako dalje. Ne, meni je život izuzetno bio težak. Ali sam ja... Pa šta, zašto? Mi svaki dan ćemo Dolce Vitu. Da. Sladak, lep život da pravimo. Zašto je to ružno? Nije ružno. To je lekovito zapravo. To je lekovito i to treba umeti. Erich Fromm umeća razna je napisao. To su razna umeća u tvom danu. Ali ovo što hoću da ti kažem, ja sam taj svoj život najbolje obojila što sam mogla. I možda je tu moja ta vrednost, što ja znam da isprebacujem iz jednog agregatnog stanja u drugo. Tu je caka. I tekako sam imala teške trenutke u životu i dok sam studirala i moja sestra i ja jako smo se borile sa majkom da sve to izguramo i to je trebalo izgurati i sva ta školovanja i sve ostalo. Ali me držala ta neka moja čarobno prebacivanje iz jednog agregatnog stanja u drugo. I mislim da će me to služiti najviše. Pa čak i kad se desi da me neko obori, on ne zna da ja imam te sposobnosti. Da. Malo se zafrknuo oko toga. Da. Moram još malo da pomenem Italiju i ljubav u Italiji i eto, italijanske muškarce koji su ovde predstavljeni. Italija nama ovde kao kroz modu predstavljena, eto i kroz tu neku kulturu, kroz hranu, picu si pomenula, ja sam espresso, ali italijanski ljubavnici koji pričaju o tome, a ne zna se. Eto, reci nam ti, eto, bila si tamo, živela, da kažemo, prisustvovala. Pa da, oni dosta pričaju o tome, jel tako? Treba pokazati na delu. Pa jel umeju da nešto od toga što se priča? Pa da, naravno. Da postoji uvek neko ko ume kao i ovde. Kako je meni rekao jedan od ambasadora, nije sad ambasador, ali pri ambasadi mi je rekao jednu mnogo dobru stvar. Mislim, sad će zvučati, ali dobro da se i našalimo. Nevena, ti uzmi muža Italijana i ljubavnika Srbina. I tu smo se sad šalili. Mislim, ima u tome neke malo istine. Moramo malo i životno nešto da kažemo, da se nasmejemo. Živi smo ljudi. Što znači da su oni za budućnost i neki život udvoje možda lakši? Pa sad... Ta disciplina možda je to svemu što si rekla. Možda taj disciplinovan život, opet... Pa moram ti priznati, ja sam samo jednu vezu tamo imala. Nisam ja toliko bila sa Italijanima. Bila si s njima, gledala si vezu. Mislim, ljubavnu vezu. Gledala si kako oni se tu i snalaze u tim. Yes. Pa nisu ni oni baš tako zgodni na kraju, iako to izgleda sve tako super. Gledajte, ljudi su svuda ljudi. To sam ja mislila pre 10 godina da su muškarci u Italiji ili u Engleskoj ili u Australiji drugačiji, međutim ne. Svuda su ljudi, samo ih malo kulture oblikuju. Da. I naravno nešto drugo donesu, možda odnos prema ženama i tako dalje. Ali svuda ima svega, nemojte misliti. Naravno da je njihova civilizacija starija od naše i neke stvari su razvijenije. Što je bilo interesantno, to sam isto jednom pričala, ali pomenut ću, zato što je to možda najveća razlika. Kada sam otišla baš prvi put u Italiju i sad sam bila u jednoj kući kao gost, to je bilo interesantno i od jednog mog druga, njegova baka, kad se nešto povisio glas, a ona kaže, to je njegov karakter. Ja kažem, kad bi naša neka baka rekla, to je njegov karakter. To se ne bi desilo, kakav karakter, to bi... Da. Ili bi ga grdila ili oterala u sobu. Tu sam te razlike počela da uviđam. Onda, na primjer, ako vi njima pričate o nekoj nepravdi ili o nečemu što se desilo, oni će vama da kažu, pošto imam drugaricu u Rimu koja je psiholog.
ona na sve ovo što sam ja preživela meni kaže una bella esperienza. Ja kažem, molim. Kaže, to je lepo iskustvo. Kažem, kako lepo iskustvo. Kaže, to je oblikovalo i obojilo tvoj život. Ma neću da imam tu boju u svom životu. Zašto da mi oboji na taj način moj život? Kod njih je sve bela esperijenca. Šta god da se desi. Ili ružno, ili lepo. Kod njih je sve to iskustvo i to je sve život. To je fina filozofija života. Pa oni imaju tu filozofiju. Ja je do duše baš nemam. Više imam ovu za Dolce Vita, da sebi napravim nešto. Ako ne rade kozmetičari, sama ću se srediti. Ako mi nisu tu šminkerke, sama ću se našminkati. Da, moram i ovo da kažem. Ne znam ko je napravio taj sistem u Srbiji da je glupo kuvati, da je to sramota, da to nije normalno. Ko je to propagirao? Evo, ajmo od ove emisije da to više ne bude tako, da širimo to. Ne znam kako smo krenuli, ne konkretno kuvanje, nego jeste, kad kaže ženi, ja na primjer kad kažem sebi da sam fantastična domaćica, to tako s ponosom kažem. Ja isto. Mislim, ja isto, jer to je normalno. Kako da kažem. Mi smo na Milanskom univerzitetu na poslednjem času morali da pripremimo nacionalnu kuhinju. Ja kad vidim koliko je Brazil napravio, daj brzo ja što više. Pravim sarme, gibanicu. Samo da ja budem bolja od njih. Ne mislim u tom negativnom kontekstu. Da pokažeš naše umeće srpske žene. Stvarno smo fantastični. Ja mislim da smo fantastični. I zašto se propagira to kao sramota? Meni je biti dobra domaćica na prvo mesto. To je normalno. Ajmo sada da pošaljemo jednu poruku. Nemojte se stideti. Normalno je i jesti, a normalno je i kuvati. Ali volim što ti to kažeš, zato što si obrazovana. Hvala ti. 2 fakulteta. Lepa, znači ne moraš da budeš zarozana i ne negovana da bi bila dobra domaćica. To je isto jedan od predrasuda. Dobro, stavim ja neku štipaljku usput pa zakačem kosu, ali tako je. Ali sve to može da se nekako i za prijatelje najlepše kuvati nešto. Ili nešto isto za sebe. I nervira me onaj izraz, kuvaš dobru kafu, možeš da se udaš. Sad nikad više mi se ne kuva ta kafa. Mislim, kuvaš je zato što hoćeš da to bude lepo, da nekog poslužiš. Isto umeće posluživanja. I to je bitno. Kada nekog ugostiš, da znaš i da ga poslužiš. Mi jesmo gostoprimljivi i što je jedan od mojih iz društva Skadarlije direktor govorio, Dragan Gligorijević, gostoljubivi. Mi gosta i ljubimo sa svom tom pažnjom. Mi smo više gostoljubivi, gostoprimljivi od Italijana, moram priznati. Oni smatraju da ako oni ovde dođu da mi moramo da ih služimo. Ne moramo. Isto tako i ja očekujem to od njih i tako se i ponašam sa tim mojim stavom kraljevskim i onda zaista moraju da me služe. Mislim, služe kad sam u stranoj zemlji, ja ne znam, sad svaku ulicu, jel tako? Pa mora neko i da me odveze i da mi pomogne i javi. Prevela si knjigu hollywoodskog reditelja, zapravo knjigu o njemu, Andrej Jervolin, je li tako? Andreja Jervolino, da. Jervolino. Prevod je gotov. Šta dalje sa tim? I otkud je to? Je li to vezano za njegov dolazak u Srbiju? Evo vidiš, ti si sasvim slučajno pogrešila, normalno, ne znaš sad sva strana prezimena, njegovo prezime. I on se jako ljuti kad se njegovo prezime pogreši. Pošto ljudi ne znaju da li je i kad se piše na italijanskom j ili je i, on se jako ljuti kad se to dešava. A kad oni naše prezime pogreše, nikom ništa. Pa ne može ni tako. Što se tiče mene kad se naljutim na taj deo, ja imam jedan hashtag interni, a to je kad mi Italijani dođu, hleb haljina hvala. Ajde vi sad recite, hleb haljina hvala, pošto ne znaju h da izgovore. Da. Ajmo, hleb haljina hvala, da čujem. Kako tvoje prezime sa š, to im je li im teško? Pa, kad su mi dodeljivali nagradu, ima na YouTubeu, Instagramu, Fejsu i ostalim mrežama o dodeli nagrade, hvala Bogu lepo, jer sam im ja rekla, molim te izgovori kako treba.
Rekla sam. Malo onako Šarčević, Nevena Šarčević. Ali sve može da se nauči. Ako mi možemo silna engleska, italijanska, španska, francuska prezimena da naučimo, sedi, brate, ispred ogledala pa vežbaj, kao što sam i ja. To sam mu i rekla. Sedi ti pa vežbaj. Šta je sa knjigom? Kad će da ugleda svetlo? Korona nas je malo, moram priznati, blokirala. To je knjiga o njemu, o njegovom profesionalnom životu. O njegovom profesionalnom, zapravo i privatnom i profesionalnom životu. Eto, i on je dobro upakovao svoju priču. Nije njegova priča nešto različita od nekog našeg reditelja, producenta, koji isto tako možda krenu iz Užicu, Čačka, Lajkovca, Lazarevca, Novog Sada, da stvori nešto. Jednostavno on je samo to upakovao dobro i tu treba da naučimo. Naravno ni to nije lako, treba napisati, pregledati, sklopiti, izdati. Inače knjigu je napisao Ugo Di Tullio, jedan od mojih profesora, italijanski kritičar koji se javlja na Rai Due, što svi sad mogu videti. Znaš što mi je još interesantno? Pored svih kablovskih mreža, YouTubea, Instagrama, Facebooka. Pa ja više mislim da je moja baka znala o ljubavi moda, 60. godina, šta je moderno, šta se nosi u Italiji, koja muzika mina, slušala se tad, koja muzika se sluša, nego sad, pored kablovske mreže, ti možeš da promeniš i vidiš, bar i ako ne znaš jezik. Hajde da vidimo što se nosi u Rusiji, hajde da vidimo što je moderno u Italiji. Pa hajde da vidimo Chanel 5, ajmo Rai Due, ajmo Rai Uno, hajde da vidimo kako izgovaraju ove reči na BBC-u. Gde je to nestalo? I oni mene pitaju, na primjer, pa koji glumci, vrlo retko za nekog reditelja poznatog u Italiji znaju naši, možda za Sorrentina, Roberta Benignija, i to je to. Ali kažem ti, nekada su više naše bake, mame znale ko je Rafaela Cara. Evo, na primjer, za vreme odrastanja moje majke. Informacije su sporije išle i bilo je manje ljudi. Meni se čini da i do toga i nekako neki projekat kad ugleda svetlost dana, zna se da je to kvalitetno. Ne znam, meni se sad previše ima informacije, ljudi zato masu stvari više pa i ne gledaju. I propuste nešto i kvalitetno. Gledaju, ali ne čuju. Možda da. Da, jer idu tim putem. Kad smo kod njegove knjige, projekat njegov ovde isto stoji sada zbog ove situacije sa koronom. Ne stoji, kompanija je otvorena sa još jednim našim glumcem. Se dešava nešto? Da, oni rade taj svoj posao koji je započet kada je ovde počeo festival italijanskog filma. I kada smo se upoznali svi zajedno. Tako da, meni je bitna knjiga. Samo još da ne ispadne da je neko drugi preveo, a ne ja. Ne, to valjda neće ispasti. To sad svi znaju da sam ja prevela. S obzirom da su mi sve ostale zasluge uzeli i da i zasluge i rad, samo još da ne ispadne da je možda neki naš poznati glumac preveo knjigu sa italijanskog. Ja sam rekla, nek ne diraju moje tržište, ko neka govori na španskom, ruskom, francuskom, na kom god hoće. Ono što je dobro u prevođenju i super, gledaj, to mi je dobro upalo zaista, bio onaj prvo zaključavanje. Zaključavanje, ja ga tako zovem. I prevođenje je idealno za takve stvari. Ti si zaključan, te si zaključan. Mislim, takvi ja ih zovem introvertni poslovi. Pisati scenario, prevoditi knjigu, učiti čak i jezik. Verujem da su sad sve devojke na filološkom položile književnost. Zbog solidarnosti filologa, ali to isto, to ćemo sledeće. I to ćemo posle, ali sad su imale vremena. Sad su imale vremena da uče pretešku književnost na filološkom i da polože zbog silnog ovog zatvaranja. Verujem, ja im šaljem veliku podršku. 2 godine uči ovo? Joj, uči se 4 godine. 4 godine. 4 semestra mislim da je bilo. Tako da, okej. Prevođenje je, naravno ja sam cepidlaka, moram priznati.
I radila sam je zaista sa 5 ljudi. Hoću da kažem, uvek imaš, kako Žika Pavlović kaže, redaktor, kolektor i ostalo. Lektor, jel? Zatim da me slušaju kad prevodim nešto, da li sam to rekla dobro na srpski jezik. Drugačije je prevoditi simultano i konsekutivno. Tu imaš fore, da tako kažem, da šmiraš i šarmiraš, bar koliko toliko prostora. A kad izdaješ knjigu, ti nemaš nigde prostora, ništa da šarmiraš nikoga. Tako da je morala svaka reč biti na svom mestu. Jeste dopadljiva upravo srpskom jeziku. Dopadljiva, da. Njegov život jeste zanimljiv. Meni se sviđa što je on tu pisao i svoj porodični život koji je na njega uticao, gde nije bio lak, recimo. Tako da i u Italiji ima, da kažete, porodičnog nasilja. U toj knjizi piše. Ne samo kod nas u Srbiji. Zato sam ti rekla, ljudi su svuda ljudi. Ako su normalni, onda će sve funkcionisati kako treba. Ako nisu, može živeti na Bahamima, mislim, i na Baliju, ako su ljudi ludi. Tako da i u njegovoj knjizi on opisao svoj porodični život i taj uticaj majke i oca na njega u tom ranom detinjstvu i kako je on kroz papir posmatrao kao kroz neku kameru život. Da bi mu bilo lakše. Tu smo negde on i ja slični. Ja sam zapisivala u dnevnik, svoj imam ih puno od detinjstva, zapisivala sam sve što me tištilo, mučilo, pa čak i na poleđinama slika u mojoj kući. Da, iza. Tako da bi mi lakše sve to bilo da prebrodim i on je posle ušao iz tog jednog papira koje je posmatrao kao kameru, on je pravio kameru od probušenog papira, on je posmatrao život i ušao u filmsku industriju. Prvo je on otišao iz jednog malog mesta u Rim, posle otišao u Hollywood i Los Angeles. Dobro, gledajte, Italijanu je svakako lakše da ode tako dalje nego što je meni. Da se razumemo. Ipak je drugačije. Ali opet mislim da će to biti zanimljivo. Drago mi je što sam za jednu takvu kompaniju Entertainment Jervolino prevela nešto što je bitno, nešto što je kvalitetno, što ima težinu i prevodilački rad je zahtevan. I tu se vidi ta moja suština. Eto. Ti si filolog i neko ko poznaje više jezika, ali forsiraš upotrebu pravog srpskog jezika. Trudim se. I zanima me, šta ti misliš, kako se inače izražavamo, kako se ljudi u medijima danas izražavaju, da li pravilno koriste sve ono što smo rekli i stilske figure, ali i da li pravilno akcentuju reči. Ja nekad pomislim, pošto je jezik živ, da se stvari menjaju i onda kad slušam nešto pomislim, Bože, možda sam propustila. Totalno drugačije se akcentuje od onog što sam ja učila. A ti mi reci kao neko što mora lepo da se mislim, ja se trudim, nadam se. Vi to i učite, osim što individualno kroz svoj život želite lepo da se izražavate, ali prosto imate tu odgovornost da se lepo izražava. I vi morate lepo da pričate. Bogato, lepo, načitano, smisleno, pa čak i duhovito, inteligentno. Da, ono što mi je zasmetalo, naravno, ajde da oprostimo svima, sad je korona pa svi pričaju sve i svašta, pa ulaze u studio ko zna odakle i ajde malo da budemo blaže. Ali kad sve ovo prođe, treba se pozabaviti. Sve televizije treba da uvedu bar po 5-6 lektora, po mom mišljenju. Šta se dešava? Primećujem da se ne izražavamo uopšte, ne samo na televiziji, nego i privatno, poslovno, da se ne izražavamo tačno. Ono što ja najviše volim kao filolog, to je etimologija, značenje reči. Ja sam onaj tip koji više voli reči, a ne sintaksu i tako dalje. Znači, kod svakog ima nešto šta ko voli. Volim značenje reči.
Pravo značenje reči nam opisuje celokupnu situaciju koja se negde dešava. Primetila sam malo u jutarnjim programima. To je apsurd. Pa to je apsurd. To je farsa. Znam šta je prethodno pričao i uopšte mi se ne uklapa sa apsurdom. Onda ako imenuješ određenu okolnost, nazovi je pravim imenom. Naprimer, reality programe možemo nazvati jednom stilskom figurom, to je burleska. Ili to je lakrdija, na primjer. Laka humoristička zabava koja se ne svrstava u književni rod. Da. Koja se ne svrstava u ono što je standard i što zapravo narod treba da prihvati. Drugo šta mi je još zasmetalo po Instagramu, sad će moje drugarice, pa gde ode ono skroz književni jezik? Imam 2 reči da ti objasnim. Prelepotica. Ja se ježim od prelepotice. Uveli su to kad mi... Nemojte mi pisati, molim vas, prelepotica. Stavite mi božanstvena i lepa i zgodna. Ali nemojte prelepo. Prvo prefiks. Na lepotica ne ide. Pa gde da nam uđe prelepotica u standard srpskog jezika? Onda bismo po tom sistemu trebali i da uvedemo modalizaciju glagola trebati, gde svi pričaju trebam, trebaš, treba, pa ajde onda da pišemo i peticiju za modalizaciju glagola trebati. Ako smo već stavili prelepoticu, jel tako? Da. Molim vas, izbacite prelepoticu, to ne znači ništa, nije pravilno sadržajna reč. Šta sam još primetila kod potvrđivanja situacije i kod odjavljivanja situacije. Evo, ajmo prvo na potvrđivanje. Italijani imaju certo, jel? Ako oni imaju certo, koji je ušao normalno, koji je u standardu italijanskog jezika, sad će opet da mi kažu gde ćeš na tu reč. Da bome je prava srpska potvrdna reč. Prevodioci treba da koriste tu reč zato što je ona istinita, tačna, za potvrdu date situacije koja je bila pozitivna i kao takva tačna. Samo sam u jednoj reklami čula, pošto pratim i to, čula sam u jednoj reklami da bome. Ne samo tako je. A ne znam da to je naša srpska reč za potvrdu. I nije ružno, nije seljačka. To je naša reč. Ko kad bi ja rekla sad da je čer, to je seljačka. Nije. Neko je da bome, tako je, da bome, naša reč. Ima još jedna. Da. Interesantno mi je to što je ušlo u otpozdrav. Sad nas 2 završimo razgovor, ja tebi kažem prijatno. Pa gde je hrana? Prijatno. Jesi primetila da je to ušlo u standard srpskog jezika? Da. Kad se odjavljuješ, prijatno, a nema hrane. To treba isto razmisliti zbog čega je to tako. Prijatno. Mislim da sam ovo duhovito rekla, ali ono što mi je isto interesantno kod naših glumaca, sad moja generacija, 2-3 ispod mene iznad, koja trenutno sad u žiži, gledam te serije, pratim normalno moje posao. Gde je govorna radnja? Gde je govorna radnja? Ja ih ne razumem šta pričaju. Pa ako moliš, moli. Ako potvrđuješ, potvrdi. Jako su im loše govorne radnje. Ja moram to da priznam. Možda moja profesorka, koja je jako dobar pedagog, nije imala klan da me stavi negde u Srbiji da glumim. Ali je zato uradila sa mnom nešto, Olivera Ježina, ali je uradila sa mnom nešto mnogo dobro. Gde je mene Toni Servilo, neka svi ukucaju, lako je Toni Servilo, inače nominovan je sad za Oscara, koji će se verovatno online održati, ne znam, pitao gde sam naučila tako dobru govornu radnju.
To je meni, tad sam je naravno odmah zvala, ne znam nikoliko je sati bilo, da joj kažem. Jer ona je meni dala ogromno znanje da mogu i telefonski imenik da glumim. Da. I na italijanskom, i na nemačkom, i na srpskom. To je meni najveći dobit u tom poslu. I zaista, malo mi onda smeta. Pa čekaj, koga si stavio? Ajde, bar nauči ga govornu radnju. Jer mu daj bar neku ulogu. Zato nisu prošli. Kako? Pa očigledno da nisu prošli. Očigledno da nisu. Kada sam radila na fakultetu, na FDU, na Fakultetu dramskih umetnosti, streaming, uključivanje uživo sa Španijom, Italijom, svih fakulteta, tolika nezainteresovanost bila studenta da sam se ja pitala, pa ko su ovi studenti? Ko su ovi studenti? Pazite, tako nešto im predstaviti, uključiti sve zemlje, da niko ne bude zainteresovan. Mene je to zgrozilo. Onda postavlja se pitanje, pa koji je vaš kriterijum? Koje je vaše merilo? I da li uopšte merilo postoji? Moram priznati da se glumci šetaju iz serije u seriju. Ok, neki su dobili šansu, žele što više da zarade, šetaju se iz serije u seriju. Neko ili ih je pogurala sreća ili ih neko gura. Ali hajde bar, kad se to desilo, tako da vam se zaređalo, promenite frizuru, napravite drugačiji lik, šetaju se, ja zovem jedno... Meni je glumac upravo njegova sposobnost mi je najviše u toj transformaciji, opet to pričam, zato mislim da je vama sve dozvoljeno. I kažem, pa jesi ti u Igri sudbine ili si gledala sam te, ne, rekla sam i gledala sam te u Igri sudbine. A ona meni kaže, pa nisam ja u Igri sudbine, ja sam u onoj prethodnoj. Ali jedan tvoj stari kolega je skoro i rekao u medijima to, zašto su isti glum, prosto ne razlikujemo više serije, šta se to dešava? Jeste, jedan tvoj stari kolega je baš skoro... ne stižem baš sve da propratim. Upravo to u medijima rekao. Drago mi je da je rekao, znači dobro je primetio. U redu, ajde, nekog je pogurala sreća, treba da zaradi, razumem sve, nekoga gura. Ili ne gura, ili mu je krenulo takav niz. Pa dajte ljudi, reditelji, producenti, uradite s tom osobom nešto. Ajde, sad imam šiške, ravnu kosu, tamo ko vrđavu. Španska produkcija, s kojom sam također dotakla se, s obzirom da sam radila italijanski festival i selekciju, da sam i sa njima razgovarala, ali kad pogledate špansku produkciju i vidite jednog glumca, nikad nećete istog ga vidjeti. On ima periku u sljedećem filmu ili drugačiju frizuru, mislim, to hoću da kažem. Mora da se promeni lik. Ili bar vi ga promenite, stalno su iste osobe. Baš interesuje me, na primjer, i od mojih komšinica mišljenje i šta gledaju, šta ih privlači. Onda se setim šta je mene privlačilo kad sam ja bila mala. Si bila gledalac, je li tako? Onako, da, kad sam baš bila... Neprofesionalno kad si... I onda se vratim vrlo iskreno i vratim se u to. Zato što mi je to bitno, šta je to mene prvo privuklo. I moram ti priznati, joj sad sam uzela tu uzrečicu, valjda sam mnogo iskrena s tobom, moram ti priznati, to nije dobro, ok, pričamo o standardu, ok, ali ja se ispravljam i to je dobro. Ja se korigujem u životu, modifikujem. Naprimjer, ja sam voljela jako kao mala Lidiju Vukićević u Boljem životu. Da, ko nije. Zaista sam je voljela, kao lik neki, nisam ja ni znala možda šta je glumica. Da. Nisam ja to ni znala šta je. Nego sam je gledala kao kroz neki lik. Jel? Lepo je žena glumila. Ja ne znam ko je tako na nju krenuo da ona ne zna da glumi, da je ona samo lepa, da su to propagirali. Ona bi u Italiji ili negde u inostranstvu, verujte, i tekako snimala. Zato što je lepa, očuvana, negovana žena. Slušala sam je više puta u intervjuima. Mnogo toga lepog isto ume da kaže. Ne ulazim u prethodne političke stvari. Svako je se bori u svom životu kako je umeo i znao. Ali šta je ovde sad se uvelo? Možda nije ove sad zadnje 2-3 godine, ali bilo je u jednom trenutku, ja sam ružna i glumica sam. Kao nesređena sam, nenegovana, ali ja sam, znate, glumica. Bože, onda je bilo još jednom
sa FDU-a, da su propagirali dugačke haljine neke, crne, ešarpe, od te ešarpe diže mi se kosa na glavi. A ako si sa ešarpom i dugom crnom suknjom, ti si kao glumica. Znači samo ono što si sposobna da pružiš, samo to da pokažeš. Mislim, to nije niko ništa pokazao od njih, samo umišljenost. Samo jednu umišljenost. Ti kažem iskreno, ja sam gledalac, Mene su Italijani kad su došli sa mnom na premijeru filma Hotel Beograd, kad sam ih ja sprovela kroz Sava centar, pokazala naš Sava centar, ugostila, sve predstavila, dali smo intervjue, oni su mene, moram priznati, pitali za neke glumce, su oni stvarno glumci. A ja kažem, on je doajen. Jednostavno moramo da se negujemo. Hteli to mi ili ne. Sad šta se dešava? S obzirom da smo bili potčinjeni narod i da su naše žene propatile, da su živele ovako ili onako. Nemojte misliti da i njihove negde nisu, ali mi smo više. Nikako da se opustimo. Mi smo navikli da funkcionišemo u grču. Mi ne bi znali drugačije. Mi bez grča ne bi znali. Jako je teško našim srpskim majkama, to stoji. Ali moram reći da moja baka i mama meni nikad nisu dozvolile da ja izađem čupava. Ne moram da budem našminkana, sa čistom kosom, da izađem čupava i da budem naparfemisana. To je nešto osnovno. To je nešto osnovno i to može svaka žena da uradi. Češalj, jedan lep predmet. I sapun. Jedan lep predmet i to svako može. Počnimo od toga. Lepo kad neko ima i da se sređuje. Mene, na primjer, sponzoriše jedna akademija, odlazim na sređivanje i tako dalje. To je već neka druga priča. Meni je to i u opisu posla. Ali neka isto žena prosečna svakako može za svaki dan se srediti i time možemo podići standard. Dešava se da ima jako napaćenih uloga u Srbiji, tako ih zovem, napaćene uloge. To nam je ostalo od, ja mogu slobodno da kažem, od Turaka. Taj je sindrom kukanja ili leukanja. I to me isto nervira kad vidim na pozorišnoj predstavi, kaže, ona je dobra glumica. Leleče, tamo kuka na sred scene, ubi. I sad ona je dobra glumica što kuka, riče pola sata. Pa nije to sve u tome. Hajmo nešto drugo. Hajmo i malo komedije. Narod je željan dobre, kvalitetne komedije. Mislim da je, moram za još jednog glumca, zaista mi nije ništa da kažem. Jako dobar naš glumac, jako dobar, s takvim filigranskim radnjama, Maca Marinković, koji je otišao u show biznis vode. On je prosto morao čovjek sigurno da zarađuje, otišao, radi to i tako dalje. Respekt, poštovanje. Ali njemu kad date tekst da uradi, to je takva sarajevska škola. To je takav lik napravljen, da je to fenomenalno. I to mi se ne sviđa, taj halo efekat. Njega sam mrzela i u osnovnoj i srednjoj školi, pa i sad kod reditelja. Taj halo efekat, znači da nemaš stav, nisi kreativan, ne misliš svojom glavom. Samo sam molila Boga da 5. septembra dobijem peticu. Jer ako dobijem peticu, znam da će svi prepisati 5. Ako me krene slučajno, ko me ne voli, sa 2 jedinicom, pa da to posle popravljam do decembra, ko me ne voli, mislim, dešava se uvek više u gimnaziji, samo sam molila, samo molim te 5, daj brzo nešto, likovno, fizičko, samo 5 da mi upiše. Da tako krene. Jedino u mojoj gimnaziji koja je imao onako baš stav, to je profesorka sociologije s kojom se ja i dan danas čujem. Pozdravljam je, jedna zaista eminentna profesorka Jovanka Božić, s kojom se i konsultujem kada gostujem. Ja se i pripremam za svoje razgovore i drago mi je što je to tako i što je ostala uz mene. Ona je imala stav. Na nju niko nije mogao da deluje.
Da li je jedan iz fizičkog, jedan iz matematike. Tako sad se prebacujem, mimezis, preslikavanje na reditelje. Ja sad samo molim Boga da ne glumim doktorku do kraja života u Srbiji. Jer sam je igrala. Dobro, je li neka uloga na vidiku sada? Ili hoće biti uskoro neki casting? Šta je sa tim ovde ili u inostranstvu? Za inostranstvo radim, malo je otežano da odem, ali ima na vidiku. Ali to ne smem tako da ti spominjem. Dobro, ali to dok ne bude ide sporije, ali ide. Ide. Dobro, ja bih volila sada za kraj da se dotaknemo nečega što sve zanima, a to su društvene mreže, to je Instagram i to je ta narcisoidna kultura, kako ti kažeš isto, i to pućenje. Šta je zapravo to? To, na primjer, isto je deo negde, da kažemo, tvog posla. Jeste. Ili estrade, možda pevačica. Ja mislim da ljudi u nekim profesijama ne mogu da se poistovećuju, na primjer, sa tobom koja si glumica. Ti možeš neki story da odglumiš, kao što i radiš. Da opravdam, da. Jel' tako? I onda pogledaš, onda neke devojčice sve su sada preslikale. Pa sad su svi javne ličnosti, sad su svi imaju svoj mali medij. Svi sad imaju svoj mali televizorčić, eto tako kažem. Mogu da propagiraju šta hoće. Ali nije da je šta hoće, bilo bi super. Sve isto, minimalistički stil, napućena usta i lale. Jer si nešto drugačije videla na slici. Zašto niko ružu bar ne stavi u vazu? Ne, čak i cveće isto. Evo sad ću da ti kažem kod toga. Čak je i mene jednom moja profesorka zvala, kaže, da, što se, kaže, opućiš na ovoj slici? Kaže, ti si lepša bez pućenja. Kaže, pa profesorka, vaše vreme je bilo podvrnute košulje, podvrnuta jakna, podvrnute dole pantalone. Tako ste nosili nešto, naočare i idemo. To je bilo vaše vreme. U vreme Coco Chanel bili su biseri. Svako je morao da stavi bisere. Zatim u hipi revoluciji isto znamo kako su se oblačili sa onim hipi tunikama, zvoncarama i ostalo. Svako vreme nosi breme. I ja moram, nažalost, da živim u skladu sa mojim vremenom. A moje vreme propagira pući se i trči se. Moram to da ti kažem. Dobro, to okej. Jel onda smo mi u skladu sa ovim vremenom? I onda je to okej. Pa ne radim ja to često, ali se tako volim našaliti nekad i napravim neku parodiju i uvek kažem hvala Bogu da imam jagodice za ovo vreme. Sad svi stavljaju jagodice. I novinari su me zvali da me pitaju da li sam ja radila jagodice. Pa mislim se šta ću da radim u 40. i 50. i dalje. Kad sad sve to moram. Ja moram da ti sad kad smo apropo toga, ja pošto pa obrnuto Ruse pratim i jedna mlada Ruskinja koja ima 2,5 miliona pratilaca, u nekom salonu je reklamirala aparat za anti-age kao neki tretman i kaže s ovim će ti izgledati 10 godina mlađa. Ona tipa ima 22 i dele komentari, kaže pa šta želiš da izgledaš kod da imaš 12 godina. Ja nemam reči sa tim, mislim da neke stvari ipak zna se kad se... A ne možemo ni ostati svi mladi. Ja sam svesna da ću jednog dana postati, prvo treba postane majka, pa baka. I svako vreme ima nešto svoje. Naprimjer, od naših žena koja je lepa, u skladu sa svojim godinama, po mom mišljenju, Suzana Mančić je lepa žena u svojim godinama, sređena. Znači, ne pravi se da je devojka, nego žena. Tanja Bošković, jer smem ja svoje. Može, naravno. Tanja Bošković. Naravno. Ja izvinjavam se, Danica Maksimović. Da, ima dosta. Da. Evo, kako moju Danu da preskočim. Jednostavno, ko izgleda lepo u svojim godinama. Ali ne treba da, izraz, pošto smo stalno kod filologije, se dotakle i standarda. Izraz, pa ostavljaju na Instagramu, izgledaš kao devojčica, žena od 60 godina. Pa čemu to? Zašto bi neko izgledao kao devojčica? Prvo, devojčica, to bi značilo 3-4 godine. Da je musava, možda je u pesku, možda je izbrljana, a ne izgleda tako. Neke komparacije se ne stavljaju pravilno sa datom situacijom. To je ono što sam malo pre pričala. Nemoj da mi niko stavlja da izgledam kao devojčica. Ja želim da izgledam lepo,
zrelo i da izgledam ženski, ženstveno. I to je sasvim normalno. Kada se vratimo našoj normalnosti, bit će nam lakše. A što se tiče, pitala si me da ne ispadne da bežim kod tog pućenja i trčanja, što je sad moderno. Izuzetno se na Instagram postavljaju slike sa zadnjom ložom, sa zadnjim delom i to je ušlo u kulturu. Ja to zovem na jedan određeni način, kultura pa sad nešto. I sad ako ti nisi pokazao taj svoj deo, ti kao nisi u nekoj igri, ni poslovnoj, ni privatnoj. Kakve ljubičice, kakvo cveće, kakvo slikanje, lep pogled oči. Ajde mi da tebe... To je to robovlasničko mesarsko društvo. Da vidimo sa čim ti raspolažeš, pa ćemo možda i da te okrenemo ili nećemo. Da li je privatno ili poslovno. Tako da sam ja napravila na mom Instagramu Nevena Scharcevic Official jednu parodiju apropo toga. Ima je, pa mogu pogledati kako će mi propasti Instagram ako i to ne stavim. Nije problem, mislim, može sad, nije strašno, glumica sam, jel tako, ali nekako više mi je da to bude umetnički kroz neki film, ako baš bude moralo. Ili kroz neku umetničku fotografiju. Ali sad je baš postalo onako šturo, mesarski i ne sviđa mi se to. Moram ti priznati. Takođe propagiranje. Je li Instagram onda zaista ta jedna fantastična kutija što smo sa početka upakovano do iznemoglosti života, a na ulici prosto ne vidiš ni deo te mašnice? Pa to je jedna đavoljska kutija, bukvalno. To je jedna kutija koja nas je sve uzela pod svoje. Kada bi me neko pitao od čega si zavisa, po telefonu. Iskreno. Jer budimo se, ležemo, iskreno da ti kažem, ja nemam kad sve storije da pogledam. Ja zaista puno radim. I mnogo trčim na sve strane i tako dalje. Ja nemam vremena. I moram ti odati jednu tajnu. Pošto se ljute, jer to je sad taj nemušti jezik. Nekada su pisma bila, jel? Pa pomiriše neko pismo, onda zna po tome verovatno neki štimung šta je. Sada, ako ti nisi pogledao nekom story, da vidiš da li će da ti gleda za 2-3 dana. Ja sam pronašla caku. S obzirom da moram sve da raspremim, da sam, takva sam. Da. Ja lepo dok sređujem kuhinju, ja pustim storije da idu. Jer, pošto je takav sistem, ili na primjer kada završim svoje poslove i mailove i ostalo, na telefonu pustim. Naravno da pratim određene ljude, pratim reditelje, pratim strane produkcije. To je pravilno korišćenje informacije. Ne, ja sam se zaštitila time. Mora tačno da se zna šta, kako i da ima ne volim što decu kače. Moram ti to priznati. Dete se tek rodilo, nije ugledalo svetlost dana. Ja bi stala u zaštitu te dece. Sutra da imam toliku popularnost, ja bih stala u zaštitu dece da se ne kače na društvene mreže. Imam i ja svoju sestričinu koju obožavam i svaki trenutak mogući bih okačila na svuda, ali to nije za druge, to je za mene i za našu porodicu. I moja sestra i ja smo se dogovorile da to ne kačimo, jer ona sutra može da kaže zašto ste me kačile, a može opet i da kaže pa što me niste kačile. Smatram da je to skrnavljenje prava tog deteta koje nema 18 godina i preterivanje kao i zarađivanje. Videla sam jednu malu što majka zarađuje na njoj i meni je to strašno, moram ti priznati. Meni je to strašno. Pa sva deca, evo videla sam jedan isečak od te male poznate na YouTube, male poznate, čuješ ovo, male poznate na YouTube, deteta, koja priča sad, pa ja volim da jedem, ne jedem slatkiše, i tako dalje. Pa svako to dete priča. I moju sestričinu kad bih ja stavila na svoj YouTube i meni bi porastao. A neću da zarađujem preko nje. Taman posla. Pa to je suludo. Ljudi, radite na sebi. Te majke i ti očevi. Radite na sebi, ne na toj jadnoj deci. Nevena, molim te za kraj jednu recitaciju. Može? Ajde.
Ali divno, onako, ne našim gledalcima u kameru. Aha, dobro. I opet uzletim do neba. Onako dugonoga, nasmejana, ljubavlju tvojom uzdrmana. Jer ciganska krv čini čuda. Da mi je da sam ciganka. Nije važno što sve prolazi. Da mi je samo pesmu da pevam i baš me briga šta sutra dolazi. Samo ciganka da sam. Da mi je samo pesmu da pevam. Bio je ovo glas života.